Pozdrav ljudi, Balkan Boy ovdje i danas ćemo da radimo pitanje i odgovore povodom 30 subscribera. Znači, vi sad ovdje vidite pitanje naravno. Evo sad ćemo krenuti da iščitamo. Superman kaže, kako kapiram Muđu i Ćaleta sa naočarama. What the fuck? Muđi ima crne naočare, a ja imam žute. Imam crvene naočare. Te naočare obožavam da stavim, znači ne možeš mi ništa. To su moje crvene. Znači, ne psuj. Ali ti baguje, bla bla bla. Super si, samo malo jasnije, glasnije priče. Inače, ekstra si. Hvala. Jeli Full Games. Znate, ovo je Nemanja Radanić. Hvala ti Nemanja što si mi napravio YouTube kanal. Samo tako nastavi dobro. Da li jedeš bijeli luk? What? Ja ne mogu da verujem da mi neko poslije ovako glupa pitanja. Uglavnom jedem ga, ajde. Milena, ti si carina, samo tako nastavi, hvala. Aleksandar Radović. Kompjuter. Kompjuter ti je znači, ljudi, ovo moramo da screenshotujemo ovako. Dosta je jedno, ajde šta mi slikaš. Znači, da bi... What the f... Zašto si imaš glupe igrice? Snimam glupe igrice zato što nisam bio u mogućnosti da snimam bolje, ali sad sam krenuo i kanter i tako to. Znaš si obično debila, mislim da je CR7, pa promenio sam sliku boka. Ali promenit ću i opet... Igre ti What the fuck? Hvala, nije bitno, ljudi. Čekaj, sam vidim nešto. Miroslav pita, a kantere, pa ja snimao sam kantere, snimat ću i dalje. Nebojša fudbal. Felbob, Nebojša Felbob. Ćeš snimat Minecraft? Ne, bro. Imam ja svoj kanal. Kaj car. Dobro, uglavnom, to je bilo to što se tiče ova klipa. Sad idem da ga uploadam i